Благодарим Дмитра за наш молитвенный чтение. Читать из Псалма брой 106, 106 Псалма, читать ему 32 и 33 стих. «И разгневивши Бога на воды мериви, и Моисея пострада ни хран, яр дотуши духу Негову и погреши устима своим». Više od 30 godina, blizu 40 godina je jevrejski narod, narodski rečeno, nervirao Mojsija. Kaže, dotuži duhu njegovu i pogreši ustima svojim. Stalno su vikali na Boga, u stvari vikali su na Mojsija, a preko Mojsija su vikali na Boga. U ovoj konkretnoj situaciji tražili su vodu u pustinu. Bog mi je već jednom dao vodu. Rekao Mojsiju da štapom udari po steni i izaći voda. Ta stena predstavlja naše Gospoda Isusa Hrista, koji treba da bude udaran zbog nas, da strada za nas. Ovo je drugi put na kome ovaj tekst govori. Gospod je rekao Mojsiju da samo kaže steni, ne da je udari. A Mojsije iznerviran je ponovo udaran po steni. I zato je bio od Boga, kaže. Kaže, bio je ukoren, jer nije ispunio tu simboliku. I vidite, Bog je jako precizan u svojoj simbolici, u svom zakonu. Korio je Mojsija. Mojsija, zašto se to radi? I ti ga, zašto niste pazili na moju reč? I kao da je htio da kaže, vidio sam da je moj narod žedan. Htio sam da imam vodu. Šta je problem nas, koji kažemo da smo verni, koji kažemo da smo hrišćani? Problem naš vernih je da nismo stalni u duhu sa Bogom. Nismo uvijek dovoljno duhovno jaki da bi mogli da prenosimo tu sliku našeg Boga. Kako izraje naš Bog? I onda ljudi oko nas mogu da steknu pogrešnu sliku o tom Bogu. Mogu da steknu sliku da je i Bog takav kakvi smo mi. I to je velik problem. Bilo je kroz sve vekove. Ali danas mislim da je to najveći problem svih hrišćana. Što sa nekim svojim stavovima ljudi oko nas stiču pogrešnu sliku o tom Bogu. Ljudi misle da je Bog takav kakvi smo mi. Oni jezda su bili dosadni jevrejski narod, ne znam su htjeli da se vrati ponovo na grej, ponovo da provedi pa da se vrati, ali su stvarno bili željni. Mojsije iznerviran nije mogo da, nije reagovao kako treba, ne mogao da reagovao, jer bio je svaki dan sa Bogom, svaki dan je sa Bogom bio. I razmislimo kad se opravdavamo. Kad opravdavamo neke naše postupke, kad opravdavamo naše grehe, pa eto, zbog toga i toga, pa eto, oni su me iznervirali, pa eto, ovako je bilo, pa eto, onako je, pa eto, ja sam samo čovjek. Razmislimo kad se opravdavamo. Bog to neće praviti. Bog traži da budemo sa njim u zajedništvu, da bi mogli da pobeđujemo okolnosti, da ne bi morali da reagujemo ishitreno, impulsivno, povedeći se tim prvim impulsivno. Nego da stanemo da razmislimo šta je Božja volja. Ako smo sa njim, onda nećemo tako da imamo. I kada sve ovo gledamo, ako je jedan Mojsije koji je svaki dan bio u društvu sa Bogom, koji je pričao, razgovarao sa Bogom kao sa čovjekom, kao sa prijateljom, a opet je pao. Ne možemo da se ne divimo toj divnoj osobi našeg Gospoda Isusa Hrista. Znate šta je on sve proživio? Kakve sve napade? A da nijednom nije se grešio. Nijednom ni u čemu, ni u misli, ni u riječi, ni u bilo kakvom postupku. I naša vera, naš rast u veri, jeste visina rasta Hristova. Da rastemo u toj visini. I zato mi čude hrišćani koji su zadovoljni sa svojim stanjima. Kažu, obratili smo se.
kršćani smo, ne grešimo, ne znam koliko puno. Ja sam zadovoljan sa svojim stanjem. Kako čovjek tu može da bude zadovoljan? Ja pogledajte jednog Mojsija. Imali smo na seminaru Avrama. Takve duhovne veličine, apostol Pavle, takve duhovne veličine, pa nisu nikad bili zadovoljni sa svojim duhovnim stanjem. Znali su da je to malo i da mogu više i da treba više za napredu. Kako možemo mi da razmišljamo o tome da smo zadovoljni sa svojim duhovnim stanjem i da ne treba više da rastemo? Poverao sam, spašio se i baš me briga sada. Kako je to loše razmišljanje, kako je to loš duh? Divimo se našem Gospodu Isusu Hristu. Kroz kakve probleme prošao, da ništa nije se grešio. I gledajmo da rastemo prema njegovom rastu. I taj loš duh koji može da bude u nama, nas sprečava u tome. Mi danas pominjemo, slavimo Svetog Duha, silazak Svetog Duha na zemlju. I hajde da gledamo da taj duh bude u nama. Uvijek. Da se molimo i Duhu Svetom, između ostalo, da nas zaposedne, da ne bi grešio, da ne bi izbavljali problem. Slava nekaj naši Gospodi, naši trojeni Gospodi za sve. Amin.